Trenutno u Beogradu minus 3 stepena, a na beogradskim ulicama 1700 mališana. Već 18 godina grad pravi planove za novo prihvatilište za decu, a izvesno je samo koja će zgrada biti renovirana. U međuvremenu, odavno su postali punoletni i oni koji su morali da odrastaju na ulici. U ovoj kući pomoć traže deca bez roditelja, oni o kojima niko ne brine, spavaju na ulici, prose, žrtve su nasilja ili trgovine ljudima i potrebno im je utočište. Sedma godina se početi na ovakvu ulici. Zbog roditelja imam se neke svađe sa njima, pa izašao ovako. I ovde sam došao, u februaru sam došao ovde. Pobegao sam iz kuće i onak živao sam napolje dosta dugo. I onak čuo sam za ovu ustanicu, onak tu ovde sam došao i... Da nije bilo ovoga, ne bi ni imao gde da budem. Stižu i iz sličnih domova u inostranstvu. Dok došli socijalno pa nas oduzeli, pa smo bili tamo u dom, bili smo 6 meseci, pa došli ljudi pa nas oduzeli, pa smo došli ovamo. Ovo je prihvatilište za decu od 7 do 18 godina, ali nedavno je stigla i 4-godišnja devojčica koja je došla sa braćom. Kogod zakuca na vrata dobije obrok i prespava. Često su prinuđeni da pomoćne ležajeve i dušeke postavljaju u dnevni boravak i hodnik jer imaju samo 16 kreveta. I oko vas ćete videti prosto i dodatne dušeke koji su ispod kreveta, koji se jednostavno izvlače kada nam dođe dete koje je neplaniran prijem u toku noći. Gradske vlasti su pronašle zgradu za preseljenje, ali se čeka renoviranje. Seledba u zgradu na Zvezdari najavljuje se skoro 2 godine, a objekat od 1400 kvadratnih metara i dalje u korovu i šivlju. Mi smo trebali da se preselimo davne 2009. godine, kada je tadašnji zamenik gradonačelnika, uvidevši prosto situaciju i potrebu da ovakva institucija ne bi trebala da bude u sklopu institucije kao što je Zavod za vaspitanje deci i omladine. Nadležni su poslednji put u junu ove godine izjavili da je projekat spreman i da će zgrada biti adaptirana do jeseni. Šta se sada čeka? U toku je znači završena izrada idejnog rešenja i ono što je i samog projektovanja i ono što je veoma bitno da će taj novi objekat i biti uređen prema svim standardima koji ispunjavaju ustanove socijalne zaštite. Kad će početi da se renovira, a kad će moći da uđe u objekat? Tokom sledeće godine je planirano, znači početkom sledeće godine je planirano da počne renoviranje samog objekta i naravno u zavisnosti od projekta i od svega mi očekujemo da će to biti krajem godine. Sve ove godine mališani iz prihvatilišta dele dvorište sa decom iz Zavoda za vaspitanje dece i omladine, koje su izrečene kazneno-popravne mere, a to nije pravo rešenje. Donatori su spremni da pomognu renoviranje novog doma, ali prvo mora da se okonča komplikovana papirologija. Gradske vlasti već 18 godina pokazuju razumevanje, ali samo oni koji ovde rade znaju koliko je preseljenje hitno.